dobrodošli u novi video. Danas ćemo raditi ražnjiće, ali neće to biti klasični kao na koje ste svi navikli, nego malo drugačiji. Potrebna je tortilja, malo šunke, sira, zarolamo, i omotamo slaninom, špekom, pršutom. Ovo odstranimo, prepičimo štapićem za ražnjiće, prerežemo, ponovimo. I tako dok ne napunimo štapić. I jedan ražnjić nam je gotov. Ražnjići su nam gotovi, pa idemo u pećnicu s njima. Peći ćemo ih na nekih 180-200 stupnjeva. Ražnjići su nam gotovi, prošlo je 50 minuta kako su bili u pećnici. Izgleda je savršeno, pa ćemo ostaviti da se ohlade. Ražnjići su malo hladili, pa ćemo ih probati. U to vrijeme ako niste, možete se pretplatiti na kanalu. Izgleda je savršeno. Idealno za brzo zalogaj. Vidimo se u idućem videu i dobar tek.